ne možeš koli da smo do... Dobro. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Evo, stiže treći član. Pričamo, da. Kaže, kako ste rekli, 17 metara, ne, 30 metara je kod brane dubina jezera. Kad je puna, 36, a sad je 34. 30 je, kako bije teren, znaš. Da. Ili lepo naselje i kaže čovjek može tamo da se još ide, ima ovaj kamp, može. A zašto ne smije se kupa u jezeru, vidim natpise? Pa sme nego to, da mi ne odgovaramo ovde. Mm-hmm. Pošto firma drži nije u prirodu. Čuvari kao... Da, jasno. Ne možete platiti sad čuvare koji će da čuvaju nema, tu na tu nema čuvari, plaži kao na more, pa... Da, jasno. Mi kosimo, skupimo flaše i to. Mm-hmm. Vodu regulišemo da se puni. Mm-hmm. Kako nam kažu iz Srbije vode. Tu je hidroelektrana, je li tako neko? Nema hidroelektrana, nema ništa. A nema ništa? Nema. Ja sam mislio da ima hidroelektrana, nema. Pa da je zato brana napravljena. Da, iz kog razloga ima? Za piće, da se spoji sa niškim vodovodom. Pa da, ona nam kaže da je potopljeno... Znači, akumulacijeno jezero, stvarno. Da, i treba da se lovava što je prema Kosovu i ona da prođe preko Prokuplja, da... Sve to da... Znači, mi sad možemo ovde stepenicama naniž. Može. Ne, može stepenicama. Aha. Da, sad su tu bili znači, neki dvoje. Znači, tu siđemo, pa onda idemo u onom smeru tamo. Ja, ali posle mora se vratiti opet ovde ispod mene ovim putem, pa tamo dete. Da. Jer nema tamo drugi put posle. Da, dobro. A čekaj, dobro. Neko dvoje, eno ih odande idu. Da, pa, to je samo... Pa to je to spojeno. Aha, to je to, aha, samo dobro. Drugo, špica tako. Aha, dobro. Sad se spustite stepenicama. Važi, hvala vam. Hvala. Kako se kuća vaš... zove? To me pita jedna devojka, če, kako se zove kuca? Rekao, pa kuca. Pa ne znam, imamo jednu godinu. Aha. I mi smo četiri kolege. Imaju, ne znamo, samo kucu. I ona se odaziva na kucu. Pa to, ja kad kažem kucu, ona se smeje. Da, tako najbolje, da. Kako se kuca zove kuca? Da, to je upravo lovački ker. Znam, troboj mi trakuje. Pa daj, jedan kolega, on se bavi tim lovom. Dobro je. Vidim da mu je lepo spava, odmara. Da, ako neću u prirodi. Ima dva male pozadije. Ja. U prirodi mora da im je dobro, da. Da, ima malo jedno, belo jedno, crno. Dobro, ima i društvo onda tamo. Da. Prijetno. Prijetno, vidimo se kasnije. Idemo u obilazak jezera. Da skupimo sve to, mislim, kaže ko, ali ja ne verujem, to niko neće, nervirala ja. Gledam kako je ovo, malo je svetluca. E sad mi možemo odavde, pa gore da ne zalazimo okolo, inače iznad ovog dekice to brdo naviše moje. Aha, ja, da. Wow. Ovdje stvarno ide voda iz lišća. Mislim, tako je ispuno sad lišća. Tu ima neko crevo koje nije bilo tako pokopano i onda smo tu hvatali vodu. To je voda za piće, znači to je čista voda. Ali je tu sad dosta lišće napadalo i to niko nije čistio. Da, treba malo očistiti, vidi kako je to drveće. Da. Manje u kameru. Još jednom. Dva puta već. Na isto mesto. Sad ne kaže. Nemam iz Niša kamen. Zorane, mogu samo jedan. Ponesi. Ako samo misliš jedan. Da treba. Ima ovdje treba mi. Kamena, oni ga ljuskaju za... Ljuskaju, znaš, ima su krovove prave od toga. Čak i ograde. Pa, ono kamen.
Nisam zategao pertle, jebi ga. Daj mi. Nabijem noge. Jel hoćeš da... Prstićem. Ajde kad stignemo, evo tu smo, evo je voda. Tu smo pa onda... Nemo se sliče. Bacali neko džubre tu, da li može odatle da se prođe, da ćemo gore. A ti si možda namestio da idemo ovdje? Poneo neku kesu za to. Mi smo zasjeli malo. Pa ja to mogu da budem kod mene u ranu. Ne, pa mogu i ja kod mene da u tašno stavim. Popraću. Ne imam. Borbi, putnoj torbi i kontrole spati. Volite da šetate i da ovo... Da, mi šetamo baš mnogo. Ja ne mogu da iznateram da se dignu s peškira kad dođu ovde. Ja bi ovdje sve... Ovo s vintim kozim stazom more. Tu gde je ovo drveće, da se popnemo, ima tu par stazica. I onda se da tu zemljiš. Samo kozno. Jer ima dosta stega. Ne bi ja baš skakala. I tamo ima puno riba. Znači... Preplivaš, staneš gore na stenu. Vidiš? Dobro, dobro, ne mora da vidi nasilje, dete i da se snima kameru. Završio sam filmski trik, izbjegao sam svoj smeće, mislim se neću. Bravo, hvala što ne bacate smeće, ba hvala. Sad tu vam je našo topsko oko. E, jebi ga, kad bi to Marva slušala, bilo bi dobro. Nego balkanska nedojebana Marva ne jebe ništa. Dok je ne udariš po džepu, samo po džepu, znači Marvu. Samo po džepu Marvu.
Jeste, jeste. Šta me se tiče? Jeste, ja imam kubik stena u tašni, briga me. Pa si mi se smejao i snimao kako se penjem. Pa da, ti se skotrlja fino. Nek si ti mene snim. Zvali su me. Tarzan, sa severa Bačka. Sa severa. Iz zapadno Bačkog. Trsku. Dok su me žabe napadale. Ajde, pipaj gore. Mi tamo u Bačku imamo i pume, imamo i Tarzana. Imamo i pumu, jebi ga. Samo još niko nije vidio. Da. Bravo. Avanturisti moji, ovo još nismo imali. Ja, vi s jednom rukom si stigao. S jednom rukom i dve noge. Gde da te vidim? Bravo, čestitam. Dobro je, prekini snimanje. A tu je samo lijepke. Ja, on nisam. Drvo te je spasilo. Pa, sad ću i ja. Ajde ti. Snimi ovo. Na drvo te je spasilo. Da, tu je, znaš ima jako puno višće, ali nije ništa strašno, mislim zemlja okolo. Nije se samo što... Da, da, da. Zorane, ja te skečujem. Hoćeš da te... Hoćeš da te uhvatim? Uhvati me. Želiš. I dalje odavde nećeš moći. Da, dalje odavde, da. Super. Evo pa tu su ti potočići. Potočići eveme. E, a obučeni smo za ovu avanturu. Za super farke, Levis 501. Da, tašno na jedno rame. To. Što ti prvo da preskaš? Tamo. Oni nas tamo... Ajde, ajde samo. Oni nas tamo gledaju, već da se plašimo da dođemo. Nagaziš samo na taj kamen, e tako. I sad prekorač. Da, ba, znaš kako to crno to je? To se sve... Neće, samo ga preko sad nogom gore. Ma ti... Nemoj na to. Bravo. Stigao sam. Bravo. Vidi kako je dugačka ta mahovina. Vidi kako, mislim, možda ti se i znaš, mislim, gde bi uštukano. Da, da, da. Vidi kako je dugačka, zato je ona tako mekana. Da, da. Možda da je ponesu ispod ove... Da, rasadim kod mene, da. Možda. Vidiš, ona bude ovako zelene boje. Da, da. Gledaj koliko je to meko. I mekana, da, pa to kad je mlada, ovo je stara. Da. Verovatno. Znači, ceo onaj deo bude u takvoj mahovini.